novi klip. Ljudi moji, danas igramo GTA 5 online. Danas, dragi moji gledalci, kao što možete da vidite ovde, evo me u moj prelepi akaunt sa multimilionerskim iznosima. I ljudi moji, danas započinjemo jedan novi serijal koji ću da nazovem buđenje automobila iz pravog života, bukvalno. Znači, fokusirat ćemo se na neki auto koji vidimo u stvarnom životu i pokušat ćemo da napravimo identičnu ili sličnu kopiju u GTA 5. Biće jako, jako zanimljivo, ja da čekam da vam pokažem šta ćemo sada radimo, ali za prvi auto ćemo koristiti Allegri, Anis Allegri RH8, onaj free auto koji imate u igrici. Mislim da je super da počnemo sa free automobilom, iako će na kraj da nas iznese mnogo, mnogo više, ali da, danas ćemo da buđimo taj auto i napravit ćemo Nissan Skyline R34. Onaj model iz Fast and Furiousa, mislim da svi znate taj model, bukvalno jedan od najpoznatijih automobila na svetu, ako ne možda čak i najpoznatiji. Danas ćemo to da uradimo, nabuđit ćemo ga, potrudit ćemo se da liči što više na ovaj auto koji vam pokazujem sada ovde upravo. Dakle, sada ćemo da ga kupimo i da vidimo šta i kako. E sad, da bi kupili ovaj auto, ja sam se namučio do sad da ga nađem, ja nisam uopšte znao gde se on nalazi. Da bi kupili njega, morate da idete u online ovde, eto, Travel i Transport, idete u Benny's Originals i evo ga, ono ovako inače izgleda, kao što možete da vidite, prelep je. Ali da bi ga kupili, ovde ga nema nigde, bukvalno. Nemate njegovu normalnu verziju da bi ga nabuđili. Ja ga imam gde i ne mogu da ga nađem. Na kraju, to je ovaj. Vi možete kupiti ovaj auto, koji je free, i da ga nabuđite da izgleda kao custom automobil. Kao što možete da vidite, kada ja povučem sada ovako i ovako, to je taj isti auto. Bukvalno nisam mogao da veram, tako da nabuđit ćemo ga. Ja mislim da ovaj dosta podseća zapravo na taj Skyline iz Fast and Furiousa. Ovo je zapravo taj colorway, tako da potrudit ćemo se ovako da ga nabuđimo. Mada ja imam ovde sliku sa strane, tako da gledat ću u nju dosta, čisto da vidim šta i kako, ali da, to je to, ovako ga buđimo. Tako da ja se sad nadam da je on stigo, ajmo da pozovemo mekanika i da ga naručimo. Čekaj, vidimo mekanika. Odmah ovde, iza ćoške, idemo da guzmemo. Gde si, brale, evo ga. Ok, za sad izgleda jako ružno, kupili smo ga u beloj boji. Mada, za free auto ovo vam je i više nego dovoljno. Iskreno, znači za free auto ovo vam je prelepo. Ali sad ćemo mi malo bolje da ga nabuđemo, tako da idemo ovde kod Benija. Amo polako. To je to. Ok, znači, prvo što treba da mu radimo jeste upgrade. Upgrade košta 904.000 dolara. Znači, ovo nije... Ovo je milion dolara skoro, tako da, ajmo to da uradimo, ajmo to da uradimo. I evo ga, dobili smo, ljudi moji, Skyline R34. To je taj, bukvalno to je taj. Ok, ajmo sada da krenemo polako. Prvo ćemo boju, znači prvo ćemo boju da odradimo, boja nam je glavna, znači imamo primary color, koji treba da bude metallic i nešto sivo fazon. Tako da, ajmo da idemo gore da nađemo neku sivu boju. Znači, treba nešto... Sigurno ne ovo. Ovo izgleda isto jako, jako dobro. Malo svetlije bi bilo još bolje, ja mislim. Što ovo malo svetlije. Tako da, ipak ćemo ući ovde u metalik. I ajmo polako da nađemo taj silver neki malo svetliji. Ovako nešto... Možda, ali ovo ja mislim da je prava boja. Dakle, uzet ćemo silver. Ok. Da vidimo dalje. Secondary color. To je verovatno ovo plavo što ide. Tako da, što će bude preko haube. Tako da morat ćemo prvo to da mu nađemo. Ajmo da mu nađemo to. Ček da vidim. Respray. Lights, interior, livery. Ok, livery. Ovo će bude jako zanimljivo. Znači, treba će vam... Livery, to je ovo. Midnight Racer. To je zapravo ovo. Wow, ok. Ajmo ovo da mu uzmemo. To je to. I morat ćemo zapravo respray, secondary color, isto da stavimo isto ovaj silver, da bi izgledao identično. Kao ovaj, to je to. Mada, ja vidim nekako, ovaj se ne sija toliko. To je neki mat fazon. Ali mislim da je ovo okej. Ajde, mislim da je ovo okej.
ajmo da vidimo dalje. Okej. Okay. Znači, idemo dalje. Armor, ajmo stavimo sve ovo. Okej? Okay? Armor upgrade, brakes, nam stavimo kočnice jake, bumper i front bumper. Naravno da nećemo ovo. Front bumper zapravo ovaj ima u nekom ovom fazonu, ali nije ni to, nego već je nešto ovako. Ovo je nekako najbliže. Ovo je zapravo taj. Ovo je zapravo taj bumper. Ne postoji zapravo taj bumper, čekaj vi. Da, bukvalno, to je nešto između ovog, znači nešto između ovog i ovog bumpera. Da izgleda identično kao u filmu. Tako da, stavit ćemo mi ovaj. Painted Extended Bumper. Rear bumper, najverovatnije. Sad ćemo da vidimo kako izgleda pozadija, pojma, nemamo, nađem sliku. Ok, negde na fotografijama je ovakav, a negde na fotografijama nije, jednostavno je ovakav. Sada, ja stvarno ne znam šta bi mogao da mu stavim. Gledam sada da mu stavim ovo, čisto da malo se razlikuje. Čisto se malo razlikuje, ajde. Bumper accessories, sad ovo, da, ovo nećemo, ja mislim da modiramo, ja mislim da je original Skyline izgledao ovako. A stavit ćemo ovako da nema ovaj LED-đa ovo. Ok, i intercoolers, aha, možemo ovo stavimo dole. A stavit ćemo ovako. Ok. To je zapravo to. Ok, ajmo dalje. Chassis, headlights. Okej, okay, ova svetla, vidite to. Svetla zapravo ne diramo, svetla mu ostavljamo isto. Svetla mu zapravo ostavljamo isto, okej. Okay. Door, door će nam ide u... Trebalo mi da bude plavo okolo, a ja stavit ćemo ovo. Fender, okej, okay, to je ovo sa strane. Fender, koliko ja vidimo, nema ništa. Da, nema ništa bukvalno. Mada... Da, bukvalno nema ništa. Ni ovde sa strane. E, ima ovo zapravo, ja mislim. Ovo. Okej, okay, to je ovo, da. Da, to ima, to ima. Sad ja ne znam, možda grešim ljudi, možda grešim skroz, ovo, glava me boli. Okej, okay, engine block. Stavit ćemo, brate, ovo najjače, bukvalno. Cam cover. Sve ćemo bukvalno stavimo najluđe. Ovo, okej. Okay. Ajmo, stavimo to. Engine tune, naravno, da ćemo da mu stavimo najjači upgrade. Okej. Okay. Exhaust. Sad, exhaust nam je jako bitan. On dodaje baš na izgledu. Samo da nađemo opet pozadinu da vidimo kako izgleda. Okej, okay. Dosta na slikama ima jedan exhaust. I to sa leve strane. I on nije ništa, ono, samo je običan egzost, znači bukvalno je ovo. Ovo je neki fazon. Ali, mi ćemo naravno kao na slikama da gledamo, tako da stavit ćemo mu ovaj race egzost. Zato što bit će kao na slikama isto. Ok, explosives ništa, grill. E sad ovde možemo imamo grill carbon ili ovakav. Mislim da on nema ništa, on je bukvalno najobičniji. I ja mislim da mu stock grill najbolje leži, tako da stavit ćemo to. Hood accessories, on ništa na hoodu nema, apsolutno ništa, najobičniji hood, ok, idemo dalje. Interior, iskreno ne bi mu ništa menio interior, sem možda sedišta samo, tako stavit ćemo mu naravno sedišta slična, nećemo moći naći ista, ali slična, to su ovakva. I ajmo roll cage da mu stavimo. Ovako, da, bukvalno ništa toga. Light color, ništa toga. Daćemo silver trim. Stavit ćemo mu plavu boju. Samo da je nađem plava. Ovako nešto. Seats, door, to jesmo, door. Door, brate, nemam pojma, iskreno. Znači, aluminium race door. Stavit ćemo door. Idemo dalje, light. Headlights su ksenoni.
a napolju idemo neon layout sa svih strana i stavljamo mu plavu boju. Ovaj neki fazon. To. Livery, to smo već uradili. Plate holder. Da mu stojale plates. Nisu zapravo po sredini stojale. Remove front plate, to ćemo da uradimo. I license stavit ćemo mu muđa. I stavit ćemo mu plavo, da. Ok. Roof. Roof accessories, on zapravo u filmu nema ništa gore. Tako da nećemo ništa da modiramo. I pozadi, sad ne znam da li imao neki džavor, sad ćemo da imao. Ni pozadi nije imao ništa. Tako da stock roof ostaje. Skirt. E sad, ovo, secondary drift skirt. Šta bi tu mogli? Stock nećemo sigurno, stavit ćemo mu ovaj secondary drift. Spoiler. Spoiler sad uvek se razlikovao kod njega. Obično je ovaj bio. Znači, obično koliko ja vidim, ovaj su koristili. Ali u nekim automobilima nisu, tj. U nekim modelima nije imao ništa. Ali, čekaj. Ja slučajno kupim svaki put kad kliknem oko. Ovaj su najviše koristili. Ovaj zapravo. Ili, čekaj, vidimo. Treba mi jedan bez boje. Ovaj nikako. Ovaj ili ovaj, bukvalno. Extreme Downforce. Drift King. Drift Wing, zapravo. Drift King. A uzet ćemo Drift Wing. Treba nam u plavoj boji, ali neće moći, ima ga samo u karbonu. Naravno, Competition Suspension, Transmission također, najjači. Turbo ćemo da mu stavimo, naravno. Wheel Type, Felne je imao neke lude, ne ove, ali ne ni ove. Ali je imao fazu nešto u ovom fazonu. Sad ne vidim baš najbolje. Aha, imao je... Čekaj da vidim. Aha, razlikovao se dosta, znači negdje ima ovakve, negdje onakve. Ajde, stavit ćemo mu ove, ove mi najviše liče na taj. Stavit ćemo te End of V1. I Wheel Type, da, to. Enhancements, Bulletproof. Tire Design, stavit ćemo ovo da ima. Tire Smoke, stavit ćemo Blue Tire Smoke. Window, stavit ćemo mu limo. I to je to, nabuđili smo ga, aj sad, sad, sekunda znači. Jedino što meni smete je ova zadnjina, zato što dosta vidim ovdje da uopšte nije imao nabuđenu zadnjinu, tako da ja mislim da ću zadnji bumper da ugasim skroz i da ga vratim u normalu, iako ovako lepše izgleda, ovako realnije izgleda. Tako da, to je to. Nabuđili smo ga. Plava sedišta kao u filmu, bukvalno to je to. Ajmo da izađemo. E pa ljudi moji, evo ga. Evo ga ljudi moji, to je taj. Nisam pogodio možda ono 200%, ali dobro izgleda iskreno. I ide još bolje, vidi ga. Brate. E, ovo mi se sviđa. Ovakva auta treba da kupujemo, bukvalno. Ovo je prejako. Mnogo se dobro čuje i mnogo dobro ide. Znači, evo ga ljudi moji, kao što možete vidite, Nissan Skyline R34. Ali da, to je to ljudi moji. Ovako izgleda taj auto, prelep je, mnogo mi se sviđa i ono, jedan od omiljenih trenutno u igrici. Tako da, eto, pokazao sam kako da ga nabuđite, da izgleda identično, skoro. Nije sad, ne izgleda baš isto, ali izgleda skoro isto, tako da jako mi se sviđa i eto, nadam se ste uživali. Ako hoćete još ovoga, napišite mi u komentaru koji sljedeći auto koji ste vidjeli u stvarnom životu, koji sljedeći auto želite da odradim u igrici, tako da like, share, subscribe i mi se vidimo nakon sljedećeg videa. Hvala na gledanju, veliki pozdrav!